Ovaj program sadrži plasiranje robe. Mart 20. Snijamo emisiju sa jednim fudbalskim trenerom u centru grada Beograda na Vračaru i onda ovako gužva, ne možemo ni da brzo stignemo do njega. On nas čeka nekoliko minuta, nadamo se da se neće ljutiti, sada ćete vidjeti o kome se i radi. Marko Nikolić, Marko, ćao. Moram da se vežem. Pa moraš da se vežeš, propisi su propisi. Jesi u Mađarskoj vezali? Obavez. Ne, nema šale. Marko, hvala na izvornom vremenu. Šta god bi te sada pitao drugo na početku ove naše emisije, a da nije pitanje kako vidiš Partizan u ovom teškom trenutku, zamerili bi. Pa vidim ga da je u teškom trenutku, naravno, ali Partizan je preveliki klub, Partizan je institucija i kao što su neki ljudi govorili, sve će se i ovo lane zvati, proći će. Svaki klub kao i u životu, tako i u životu jednog kluba ima faza uspona i padova, lepih i manje lepih dana. Međutim, isto mislim da je tu pritisak preveliki, malo utjeca i medija, da vrlo lako se ide u neke euforična stanja kada je dobro, a i u neka katastrofična i depresivna kada nije tako dobro. Ja mislim da nije istina nikada baš takva, nego da je negde na sredini. Tako da mislim da ni sada nije stanje baš tako kao što izgleda i da uz neki restart, neke sveže ideje i sveže ljude, Partizan, s obzirom na svoju veličinu i potencijal, može lako da, relativno lako, da ponovo bude ono što treba da bude. Jesu te zvali iz Partizana da se vratiš? Kada su te zvali i kod te? Pa imam i neke kontakte, naravno. To su normalne stvari. Nisu to sad neki oficijalni pregovori ili pozivi ili tako dalje, ali bilo bi neistina kada bih rekao da nemam kontakte sa ljudima. Imamo neke kontakte, ali to nisu razgovori te vrste, kao što ljudi to zamišljaju, da je to sad nekakav oficijalni razgovor. To je više razgovor o Partizanu i o nekim planovima, njihovima i mojim, tako da... Jel se negde podudaraju ti vaši planovi? Pa ovoga trenutka ne. Jer ti tamo u Videotonu imaš ozbiljnu poziciju, na kraju krajeva ozbiljan ugovor i ozbiljne ambicije, zašto da se kaže, ali opet svestan si i znaš koliko navijača Partizana bi želilo da se vratiš, to ti je jasno. Pa jasno mi je to, naravno, i nije to problem, čak se ja toga i ne plašim trenutnog stanja u Partizanu, iskreno da budem. Nije to bilo mnogo bolje ni kada sam prošli put došao, ali postoje faze u karijeri svakog čoveka, igrača, trenera i tako dalje. Ja sam ovdje radio 11 godina i sada sam trenutno u nekoj fazi svoje karijere kada prosto osjećam da zajedno sa svojim saradnicima već nekih skoro 50 utakmica Lige šampiona i Lige Evrope, skoro 400 utakmica, iako sam najmlađi po godinama u toj nekoj generaciji, ajde da kažem generaciji mlađih trenera, mislim da sam možda i sa najviše iskustva. Jednostavno, osjećam da je došlo vreme da se ide dalje, da imam potencijal da mogu to da radim. To je, ne znam kako bi upredio, kao kada bi igrača od 23-24 godine koji je u naponu snage i recimo igraju u Partizanu i onda je otišao u dobar klub u nebitno koje zemlje. Nebitno Mitrović recimo. Da li je realno da se on recimo vrati danas u naš futbol. Jasno, da. Znači, jednostavno, ovog trenutka je faza karijera takva da sam i zadovoljan u svom klubu, a imam i ponuda i nekih interesovanja i za dalje, i za još viši nivo i tako dalje. Tako da su sve to razlozi koji dosta komplikuju tu priču koja je tomu povratka. Što se tiče Partizana, dakle, postoji, ako sam shvatio, šansa, ali trenutno nikako. Jel to može da se tako sublimira? Pa nikakva, nije nikakva, nikad ne treba reći nikakva, pogotovo neka je Partizan u pitanju, meni malo i smeta kada se Partizan i podaštava u medijima i uopšte ispada kao dobro, da... Dobro, ti kad si bio u Partizanu imao si protiv medija određeno onako, ne baš sam, ljubav. Ja sam im odličnu saradnju, sa onim redakcijama koje to zaslužuju. Dobro. A i nisam imao saradnju, nisam imao problem, ali nisam imao saradnju sa onima koji mislim da to
preplete sport na način koji sport treba da se prati. Kažem, malo mi smeta Partizan kao da je preveliki je to klub, to je institucija, da bi se to tako kao doživljavalo i olako pričalo da nema šanse ili nećemo, sad ispada niko neće u Partizan i tako dalje, to mi smeta i naći je Partizan rešenje, sigurno. Da li možeš da otkriješ gledacima kako si uzao titulu? Odnosno, duplo krono bilo. Duplo krono. Da. Duplo. Kako? Pa prvo, to je najlepša godina definitivno u mojej karijeri. Bez ikakve dileme. Mojih saradnika i uopšte celog jednog, cele jedne grupe ljudi koja je živjela i radila za tu titulu. 24 sata dnevno. I za duplo krono. Bilo je tu dosta saradnika i spoljnih saradnika i ljudi koji su... Vodili smo računa... Kažu neki da si ozbiljnu logistiku postavljao bukvalno za mnoge stvari. Svaki dan da imaš neku želju i volju da svako radi svoj posao kako bi došli do cilja. Pa bavili smo se svakim detaljem, eto tako da kažem. Zaista smo se bavili svakim detaljem. A nije nam bilo teško. Naprotiv, uživali smo u tome svemu. Verovali smo u to. I na kraju smo uradili nešto što je stvarno neobičajeno, što nije svakodnevno i što se osjeća. Kako dođem ovde u Beograd, osjećam to, ljudi me zaustavljaju i dalje i to takav ima. Vjerojatno treba i neke godine da prođu i tako dalje da bi se stvorio taj vremenski odijum, da bi bilo jasno da koliko je to bilo veliko za navijače Partizana. Svime smo se bavili. Živeli smo za to, imali smo jako dobru ekipu, dobre momke, dobar vazduh između nas. Mnogo ljudi, kažem, i okolo nas, naših prijatelja, koji su svako je davao svoj impuls na svoj način. Nekad su to bili minimalni neke pomoći ili, da kažem, impulsi ka nama, ali taj ukupan zbir tih malih plusova je dao na kraju taj fantastičan rezultat. Imali ste i navijače. Kako vidiš sad ove tri frakcije? Ne mogu to prihvatiti. Ne znam, ne petljam se u to, nisam ni prvi put. Za mene svaki navijač Partizana isti bio, da je on sa juga, sa istoka, sa zapada. Ja ih nikad nisam razdvajao, niti ću to ikada raditi. Ne znam ko je taj ko možda izmeri ljubav prema klubu, bilo koga, na bilo koji način. To ne sam govorio više puta. Nije dobro. Ne moraju oni da budu svi na jednom mestu, ne ulazim u to, ali nije dobro da imaju neke svoje male ratove između sebe, jer to ide u korist ovih koji nisu prijatelji Partizana. Tako da ja mogu samo da im poručim da Partizan treba voleti i kad je teško, treba biti uz njega i kad je teško, treba pokazati taj duh Partizana, jer je to najvažnije sačuvati u ovim trenucima sada. Što se tiče trenutnog tvojeg posla, kroz moju tvoju priču ja znam, ali bitno da znaju gledalci, da je šampionat Mađarske, odnosno ceo fudbal tamo, nešto sasvim drugačije nego što je u Srbiji, što se tiče i tenzija i što se tiče mnoge druge stvari. Pa jeste. Čak jest. Da si mi jednom rekao, možda mi malo i dosadno koliko nema tenzije. Da, pa mislim dosadno, nije baš dosadno, ali bukvalno tako sam i rekao, istina. Mnogo su daleko otišli kada je infrastruktura u pitanju. Ove godine smo počeli ligu 2. februara, sledeće godine će početi 25. januara. To je malo i demonstracija moći, tako da kažemo. Ti datumi su više pokazatelji da oni hoće da pokažu svima da mogu da počnu kad i Nemci, da su napravili infrastrukturu kao Nemci i da mogu da počnu. A to jeste istina. Imaju sve nove stadione sa grejačima terena, sa fantastičnom infrastrukturom. Finansijski su klubovi organizovani perfektno. Ne postavlja se pitanje finansijsko, apsolutno. To ne mislim na velike klube, mislim na sve klube. Nemaju možda tolike budžete, ali imaju veće budžete nego naši klubovi dosta, a sve plaćaju redovno. I ono što je najvažniji ambijent u fudbalu je dosta čist. Suđenje nije tema. Niko od nas nije, čest. Da, suđenje nije tema. Nema tih... Moj, recimo, vlasnik kluba je, mislim, se jednom pojavio u medijima kad sam ja, recimo, 2 godine tamo u klubu. Znači, apsolutno ga ne zanima. Čak i sportski direktor je možda 4-5 puta bio u medijima. Čekajte, samo pitanje što ne zaborim. Jesi upoznao gospodina Orbana?
Jes. Je li on stvarno veliki navijač Videotona ili je navijač Ferencvaroša ili čiji on navijač? Ne, to je sada, mislim, ja nemam takav odnos sa njim da bi ja to mogu da vam precizno kažem. On je rođen u tom mestu Felcu gde je Puškaš akademija i on pre svega simpatiše, koliko ja znam, Puškaš akademiju. Ali, koji je također član najbolje lige. Da, ali to je bio mali klub, on je nekad igrao. Inače, ljudi ne znaju, on je do skoro 40 godina bio aktivan igrač, čak i u drugoj ligi, upravo u Puškaš akademiji. Samo da kažemo ko je gospodin Orban, ako možda neko ne zna, čisto da kažemo da je to premijer mađarski. Premijer mađarski, jeste. Ali, pošto je to mesto blizu, to je mesto između Budimpešte i Fehervara, a bliže Fehervaru, on je kao mlad bio navijač Videotona i odatle on vuče neku simpatiju i prema Videotonu. Međutim, to je daleko od toga da je to na nekom nivou koji ljudi zamišljaju. A hoćete primjer, Puškaš nas je pobedio u dve utakmice ove godine. Tako da, recimo da nas nije pobedio Puškaš, mi bi bili sada na dva boda za ostatka u borbi za titul. Da. Tako možemo reći da nam je Puškaš uzeo titul. Eto, to je ovaj, recimo, jedan drastičan primer o tome kako ljudi to zamišljaju, a kako to tamo izgleda u praksi. Osim toga, država je jako organizovana i mnogo ulaže u sport, ne samo u fudbal. Mi imamo jednu koloniju naših vaterpolista tamo, svi su tamo. Tako je. Što, Solnoku. U Solnoku. U Budimpešti takođe. Da, u Solnoku moji prijatelji jeste Žile Gocić, koji postoji kolega sada. Kolega trener. Tako je, da. Andrija. Mić Aleksić i Andrija, da. Imamo u Pešti Bobu Nikića, imamo Mitrovića, imamo još igrača. Znači ima ih mnogo. E, se družiš s njima? Pa da, da. Imaš vremena? Da, pa kao, mislim, oni imaju puno obaveza, ja ali smo na vezi i povremeno se družimo. Oni su stari. Nemam šta ja da pričam o njima. Dobro, ti se družio manje više s njima i pre nego što si ih tamo sreo, tako da si imali ste tu neku istoriju. Jeste, imamo neku konekciju preko zajedničkih prijatelja, pre svega preko mog članog kuma i... Vlade, Vladu pozdravljamo. Tako je, pozdrav Vladi i mog cimera sa putovanja bivšeg... Jugoslava Sveć. I njega pozdravljamo. Obavezno. Sada direktora Vaterpolo kluba Radnička. Tako je. Znamo da je Budimpešta lepa, imali smo prilike i s tobom tamo da provodimo vreme, a kako ti provodiš vreme kad dođeš ovako na 2-3-4 dana u Beograd? Nešto si pokušavao da ostaviš i u gostiteljstvu, kako to ide? Sad ti je to svakako nije primarno nego fudbal kao posao. Pa pod broj 1 obavezno se prehladim, kao što vidite, obavezno me sačeka neki virus. To valjda kada čovjek izađe iz tenzije pa se opusti malo, onda padne imunitet. Šalu na stranu, dođem na 2-3 dana i onda je to ritam neki nemogući. Od familije, od prijatelja, drugara, od nekih administrativnih obaveza koje se nakupe, to je bukvalno trka sa mesta na mesto i ta 3-4 dana, toliko se radujem da dođem i želim se svog grada i ljudi i prijatelja i familije. A onda pred kraj tog trećeg dana, da budem iskren, jedva čekam da krenem nazad, da se vratim u taj mir. Ali to je poznato svima koji su radili u inostranstvu, i fudbalerima, i sportistima, i bilo kome, trenerima. Tako da, familija sad došla tu sa mnom i već danas, posle ovog vašeg razgovora, idemo nazad. Što se tiče samog života i fudbala u Mađarstvu, to smo malo i približili našim gledalcima. A što se tiče generalno očekivanja u Srbiji kada je fudbal u pitanju, a tema je reprezentacija, ajde da kažem, ima pozitivnih mišljenja i ima nade da će to biti još bolje nego što jeste. Sad nas očekuje jedan ciklus kvalifikacija, ne baš lak protivnik, pogotovo ne. To ćemo već, ako budemo imati u emisiju, proći što se tiče rezultata, tako da ne pričamo o tome, nego generalno kako vidiš srpsku reprezentaciju i da li sebe vidiš u nekoj doglednoj budućnosti na klupi naše reprezentacije, kad kažem naše, mislim Srbije? Ajde, odgovorim na kraju pitanje. Prvo, ne mogu ja sam sebe da kandidujem, ni za jedan posao na ovom svetu. Da li ti interesuje uopšte reprezentacija kao takva? Ti si u mlađim kategorijima radio u Savezu ili sam se prevario? Ja sam prošao u srpskom futbolu praktično sve, osim što još nisam bio selektor, a mislim da je i rano da budem selektor. Izvini, a u stručnom štabu je sad jedan tvoj saradnik, je li tako? Jeste. Dobro. Tako da bio sam i trener mlađih kategorija i pomoćnik i trener prvog tima i selektor mlađih kategorija, trener za mene najvećeg kluba u zemlji, još jednog
kluba koji je treći sigurno po svim parametrima ove zemlje, to je Vojvodina, trener jednog kluba s velikom tradicijom, to je Rad, trener Zvezde nikada ne mogu da budem, tako da jedino što bi još mogao da budem je da budem selektor reprezentacije, ali ponavljam, mislim da ja sa svojih 40 godina još ne punih, trebam još da se gradim kroz klubski futbal, u tome uživam u svakodnevnom radu, a vrhunac karijere svakoga i svako koji ikada imao priliku da makar i u mlađim kategorijama, kao što sam imao priliku sluša himnu, zna kakav je to ponos i čast. I nema veće časti nego biti reprezentativac ili selektor svoje zemlje. Se mene pita, svi bi vozili Kia. Novi Ceed, već od 12.990 eura. Kia, najviše za vaš novac. This is what we came in for. This is what we came in for. Taš kladionice, probajte najbolje kvote, naše bonuse i cashback. Sve što moderna kladionica može da ponudi, Taš kladionice, mesto za pobednike. U onom periodu kad si Partizan osvojio tu duplu krunu, kog bi igrača tada video u Partizanu, znam sad ćeš da kažeš imao sam ja dovoljno igrača kad sam osvojio, ali ko je tebi, eto recimo, u tom periodu baš nekako odskakao i bio po tvojom ukusu i meri? Iz Partizana? Ne, iz Zvezde. Kojeg bi recimo iz tada dovela. Iz te Zvezde, tako je. Ja se i ne sjećam sad, stvarno. Ti se sjećaš svojih igrača? Da. Pa uvek sam se bavio više svojim igračima, naravno i scoutingu protivnika i tako dalje, ali Zvezda je tada imala okosnicu tima, ako se ne varam, bazirano na strancima, na Donaldu, Kangi, Boačevu, ovaj po strani je igrao, kako se zvao, onaj isto stranac. Nije Ben je sada, jel? Ne, Ben, zaboravio sam mu ime. Iz tog tima Zvezda nikoga. Kako sada vidiš Partizan, ovaj tim, ko ti se najviše sviđa? Ima tu duši igrača koji su bili i po tvojom palicu. Mnogo se promenilo igrača. Ali se promenilo dosta, vreme, da. Za kratko vreme. Međutim, i igrača i trenera. Da, međutim, Partizan uvijek ima tu radost i sreću da popunjava redove iz omladinske škole. To je bila uvijek tradicija u Partizanu. Možda jedan od posljednjih mojih poteza, to je vjerojatno ljudi i ne znaju, pre odlaska iz Partizana, a po osvajanju duple krune, taj poziv je došao nenadano, pa sam brzo odlučio. Mi smo već pravili planove za sljedeću sezonu. Je bio povratak Dače Pantića u Partizan, za koga ja i dalje tvrdim i verujem da je jedan od najvećih talenata i da u malo boljem ambijentu u ovom trenutku bi se ispolio na jedan fantastičan način. Eto, ako trebam da kažem nekog, onda kažem Daču Pavlovića i Pantića i Strahinju Pavlović. Strahinja Pavlović, apostrofiran kao mogući nastavnik Bleke Milenkovića, ali ono što je i Bata Mirković rekao nedavno, ipak je on mlad, 2001. godište, mnogo oni moraju da rade još. Pa naravno, ma ne treba njima to stavljati, te takve terete. Svi dobro znamo, moj prethodnik Ivan je izvadio Blekija iz Ion Tomić iz praktično iz anonimnosti, iz nigde. On nije bio projektovan nigde u nekakve takve milione ili uspehe i tako dalje. Međutim, on igra na toj poziciji centralnog beka, gde naravno uz neke te fizičke i fudbalske kvalitete koje ima mnogo važne su inteligencija i neke stvari koje su vezane za karakter i mentalitet. I danas je za mene jedan od jako mlad, jedan od boljih centralnih bekova u Evropi. Mislim da će uz malo sreće izgraditi jednu, to je već dobra karijera, ali da može da izgradi jednu stvarno top karijeru kada je evropski fudbal u pitanju. Tako da ni ovima, ni Sveti Markoviću, ni Pavloviću ne treba stavljati nekakve, ni ostalim tim mladim igračima, ih još u Partizanu, te prevelike pritiske da oni nešto trebaju
odma ili sad, ili bit će novi Bleki, ili bit će novi, ne znam koji, centralni bek, Nastasić ili nije bitno. Trebaju da rade, da drže fokus, tako se Nikola ponašao u Partizanu, skromno, požrtvovano i zato i nagrađen, tako da i ovi mladi, ali uglavnom ti momci koji dođu iz škole, oni imaju taj neki dobar, uglavnom ne svi, ali uglavnom imaju neki dobro vaspitanje sportsko. Kada si sada spominjao odlaske, dolaske igrača, kad pričamo, javnost i gledalci znaju kako to izgleda sa fudbalerima. Dođe menadžer, ti potpišeš s menadžerom, on te sutra proda, ti ideš dalje, igraš. Kako to izgleda sa trenerima? Rekao si malo pre da si imao planu da praviš za budućnost planove s Partizanom, onda si otišao. Kako si otišao? Pa mene je neverovatno. Ljudi će verovati ili neće, ali svi moji prijatelji znaju da je to istina. Recimo, to mi je možda i hendikep. Ja nikada u svojoj karijeri trenerskoj nisam imao agenta. I kako sam išao iz kluba u klub, uvijek me je tražio klub direktno. Što jeste neka prednost u nekom trenutku, ali može biti i hendikep kada se priča o nekom top nivou, s obzirom da smo svedoci da postoji jedna grupa tih top agenata, takozvanih, ili kako ih već zovu, ta grupa 7-8 ljudi koji apsolutno imaju veliki uticaj u vrhu evropskog fudbala. I očigledno da bez saradnje sa njima ne može se doći do tog nivoa. Ali u dosadašnjoj, i nemam ja ništa protiv toga, ako neko od njih se pojavi u perspektivi... Ako neko gleda, nek se javi. Da, ali do sada, u dosadašnjoj karijeri su uvijek direktno klubovi tražili, a tako je bilo i sa Videotonom. Direktan kontakt klub na trener. I ti se javljaš, te li zvoni telefon, ne znaš ni čiji je broj, prepostavljam, kako? Naravno, imam svoje prijatelje, advokata s kojim sarađujem godinama, koji je specijalista za sportsko pravo, pozdravljamo i njega, Zoran Damjanović, koji je uvijek tu da se konsultujemo oko tih pravnih stvari, ugovora i toga svega. Ali kako je došao taj poziv, kao poziv? To te pitan, znači pozvonio te telefon sa mađarskim brojem? Tako je, da. I ti se javljaš i kažeš halo? Sportski direktor kluba se javio, ja sam dosta znao o toj ligi kao i o većini liga u regionu i o tom klubu. Zamolio da napravimo jedan sastanak, izneo neke ambicije kluba, želje i mogućnosti. Onda smo napravili jedan sastanak sad mogu i da otkrijem u Subotici. Ne, u Segedinu. Na pola puta, standardno. Jesi bio sam na sastanku? Ne, bio moj kum sam. Dobro. Ali nije bio niko iz fudbala. I tu smo se praktično dogovorili. Ja sam tražio neko vreme za razmišljanje i vrlo brzo sam presekao i dogovorio se. I otišao u Partizan kod Vučelić ili Vazura i rekao kako je bilo? Pa kod svih, svi su bili tamo. Svi su bili i Vučelić, i Vazura, i Ilijev, i mislim da je bio i Vuletić. Sve dobro sjećam, njih četvorica. I kakva je njihova reakcija bila? Pa da, bili su malo šokirani, naravno. Sad ja se šalim sa njima i danas, ja pošto sam u toj borbi za duplu krunu, više puta sam im govorio da moraju da razmišljaju o mom ugovoru i da me vežu na vreme, pogotovo Ivici sam to govorio kroz šalu, a i Milošu, jer imam ponude da će kasnije biti kasno. Da ćeš kasnije? Da. Pa onda u trenutku kad sam to saopštio Ivica, tako je rekao, pa ja sam govorio da će dobiti ponudu i tako dalje. To je sad ovako... Što ga nismo slušali na vreme. Da, to je sad kao anegdota neka, ako pričam neke detalje možda koje ne bi trebalo, ali je tako bilo. Onda su naravno probali da promene tu moju odluku. Ali iskreno da budem, ja kada donesem neku odluku, onda znam zašto sam je donao i stojim iza nje. I uz neki njihov napor da eventualno ostane u Partizanu, ja nisam dao ni priliku da se uopšte priča o nekim brojevima i tako dalje, tog trenutka. Pa dobro, da sigurno navijači Partizana tada nisu bili srećni, ali što ti kažeš, prirodi čoveka je da ide da napreduje i da radi nešto bolje ako može da radi. Rekao si malo pre anegdota, da li je bilo nekih anegdota koju eto bi mogao da ispričaš našim gledalcima u vezi sa nekom svlačionicom, u vezi sa nekim igračem? Znamo svi kakav si odnos imao sa igračem, oni sa tobom. Ne mogu da kažem, možda je pretrano kad kažem strahopoštovanje, ali nije ni daleko od toga.
Pa ne znam, ja to tako ne doživljam, ali je moguće da se to tako doživlja. Ali to je sad opet neki individualni aspekt. Neko će reći da sam ja blag kao trener, neko će reći da sam mnogo strog. Evo, ti si sada rekao, strahopoštovanje su imali igrači. Ja mislim da smo bili pošteni prema njima od prvog dana kada smo došli. To je najvažnije za trenera. Svako ko se bavi ovom strukom to zna. Nazivali smo stvari uvijek pravim imenom. Unutar naša četiri zida smo puno radili i nismo ništa gurali po tepih. Dobro, imali ste i teške trenutke. Imali smo teške trenutke, ali smo nekako, oni su osjetili relativno brzo po mom dolasku da neće biti lako u stručnom smislu, ali da će imati prijatelja u ljudskom smislu, u mom stručnom štabu i meni. Meni se čini da su tako osjetili. I to je, čini mi se, za trenera jedna dobra kombinacija kada igrači te poštuju, poštuju tvoju struku, poštuju te ljudski, poštuju te kao trenera, imaju to neko što ti kaže strahopoštovanje, a sa druge strane, mi nismo bili dva, mi smo bili jedno, mi smo bili razdvojeni, mi smo delili dobro i loše tokom cele godine. Ne bi mogli da napravimo to što smo napravili, da to nije bilo tako. Tako da, znači, postojala jedna bliskost među nama. Koliko je bilo teško... Mnogo anegdota, izvini. Mnogo Aha, anegdota, pa daj neko, ajde. Mnogo anegdota je bilo, sada pokušavam da se setim neke, ajde, koje jeste za priču, ali je sezona... Treba malo... Upravo smo prošli pored trenera Partizana Žarka Lazetića. Nisam vidio, da je. Ja sam vidio, ako usporiš, stići će na sve ovako. Epo, odlično. U fići neko. Imaš periferan vid. Da, pa naravno. To je taj pregled situacije, da. Nema ga? E, možda je skrenuo negdje. U fići si joj. Šta smo počeli? Evo ga izgleda. Sad ćeš da vidimo to samo. Hoćemo da ga pratimo? Slab periferni vid. A trener je Partizan. Sad ćemo da mu damo par savjeta za taj periferni vid. Samo da ga stignemo, nećemo kršimo propise. E sad, mi nemamo kameru da okrenemo ka sadašnjem treneru Partizana, nije dogovoreno, a ovo je bivši. Snimio sam te perifernim video. Da, eto, kako se poklopilo. Kako se poklopilo. Nije mu lako. Pa nije mu lako. Ali Partizanu nikad nije lako, ali uvek lepo. Znamo tu čuvenu izreku legendarnog partizanovca Duška Radovića, ali tako? Tako je. Dobro. Negde smo stali anegdota, pa počeli smo pričamo, pa smo stali. Neka koja može da se ispriča. Mislim, bilo je zaista svačega tokom te godine. Za mene najupečatljiviji bio jedan detalj. S kojom snagom su ti momci išli iz nedelje u nedelju. Bez prava na grešku. Svesni toga. Ako se ne varam, mi smo završili sezonu sa 37 vezanih utakmica bez poraza, 33 pobjede i 4 remija. Plus minus 1-2. Nemojte mi držati za reč. To je serija od avgusta meseca do juna meseca. Uključujući i 4 derbije. I recimo, veoma upečatljivo je bilo, to isto nikad neću zaboraviti, kada smo išli na taj derbi, na gostovanje, vrlo neobičajno, nismo dobili onu pratnju kako treba da dobijemo. Pred utakmicu bila je stravična gužva tog dana, sjećate se da je bio i pomeren početak utakmice. Tako je. Mi smo stigli na stadion Zvezde nekih možda 40 minuta pre početka utakmice. Bez vremena za masažu, za zagrevanje i tako dalje. Međutim, u vazduhu se osjećalo i kod nas u stočnom štabu i kod igrača da je to bio moment koji su čekali praktično tokom cele godine. Prilika da preokrenu stvari. Čak ni takav detalj koji obično izaziva veliku nervozu jer se kasno putovalo se sat vremena uda od teleoptika do stadiona. Uopšte nas nije izbacio iz balansa, naprotiv, videlo se u očima igrača i stručnog štaba i svakoga da tog dana može da se desi šta god se desi, ali da mi imamo svoju misiju tog dana i da ćemo je
ostvariti. Nekad se to osjeti u vazduhu kad je sport u pitanju, svako ko se bavio ili bio deo te priče, to zna o čemu pričam i stvarno je tako i bilo. To je pričam o onom derbi 1-3. Koliko je bilo teško, u znacima navoda, upariti dva strašna igrača, Đurđevića i Leonarda? Znali smo da imaju svoje specifičnosti, ali čini se da se na kraju sve to i ishendlovalo. Pa nije bilo lako, ali to je deo posla. To sada, mislim, mogu ima primjera iz... Priča se i dan danas, se priča 30 godina, recimo moj dobar drugar je sadašnji predsjednik Košarkaškog saveza, Saša Danilović. Priča se o odnosu njega i Đurđevića godinama, je li tako? Su osvajali sve na svetu. Sad tu je malo i anegdota, malo se to uveličava, a ima malo i istine. Ima dosta tih primjera. I danas su eto zajedno radi. Oni su imali takmičenje između sebe, da. I oni su imali takmičenje između sebe, ova dvojica, tome ko će dati više golova. To je bilo dobro za ekipu. Da, ali nije bilo dobro u smislu da neće da asistira kad može da asistira pa promaši? U jednom smislu je bilo dobro za ekipu. Zato što smo imali dva toliko gladna, da je to je impuls jedan strašan na svakoj utakmici za ekipu. Gladna golova. Je li istina da oni nisu pričali jedno vreme? To mi reci. Nije to da oni nisu pričali. Da su se voljeli, nisu se voljeli. Ali da su i uvažavali, uvažavali su. Dobri igrači uvažavaju jedan drugo. To je nepisano pravilo. Na nekom ljudskom nivou se iz nekog razloga... Ja nisam ulazio previše u to. Nisam ja trener Petlića u 11, ja sam trener profesionalne ekipe. Meni je bilo pa nemoguće da nisi imao ni jedan individualni razgovor, ni s jednim izdruga. Da, pa imao sam mnogo. Imao sam čak i zajedničko. To je sad već i javna stvar. Imali smo i neko okupljanje tu u jednom restoranu ovde u blizini. Gde smo isprovocirali malo da se kaže po koja reč na tu temu. I to je opet dalo neke rezultate, ali to ne znači da su oni zavoleli na kraju. Nisu se zavoleli nikada, ali su funkcionisali. To je ono što jeste bila... I to su dobro funkcionisali. I to je ono što jeste bila ideja, da. Dobro, evo, približavamo se lagano. Arena Sport, koliko... Ja bih imao pitanje, mogu biti da te vozim do Budimpešte, ali... Ali ne mogu. Da. Što ne znači da jednog dana, eto, možda nećemo doći do tebe i da nas ugostiš i da, eto, malo popričamo i tamo. Na licu mesta kako ti ide. Na kraju, da, eto, možda ono što je i za očekivati da se završi ovaj razgovor sa mojim pitanjem, odnosno poruka crno-belima. Pa ja pratim te neke sajtove navijačke razne. Partizan samo treba još više voleti. Jedna naslovnica koja dugo stoji na jednom od tih navijačkih sajtova, prepoznaći se koje da ih ja ne reklamiram. A i mogu, i grobarski treš romantizam. A eto, Partizan samo treba još više voleti. Hoće se igrati tango smrti ponovo u Humskoj. Hoće. Sa Markom Nikolić. Nekada, hoće. Možda. Hoće. U narednih koliko godina? Sigurno nekad budem imao 65 godina. Kad budem u Napolu slagim. Dobro, Marko, hvala ti. E, sad možemo da se održamo. Stali smo, to jest ja mogu. Ti ne moraš. Imamo jedan poklon od naših prijatelja iz Sporta. Mislim da je skoro identičan duks kao moj, ali ne brini se, crni. Bravo. Crni, evo, da ne bude. Hvala. Jer znam da ovo, ne znam, ova boja gde je baš završila. Crni je da proveriš. Crni je da proveriš. Marko, hvala ti to što, na tome što si izdvojio vreme za nas. Mnogo da, sreće i viđamo se u nekoj novoj fudbalskoj priči. Baš. 100%. Hvala. Bio je to Marko Nikolić, bile su ovo još jedne teme do Arene, do narednog gledanja. Prijatno. Ovaj program je sadržao plasiranje robe.